Ok, možemo da počnemo, čekajte samo da prebacim ekran, evo ga ekran. Dakle, gde smo bili prošli put? Šta nas interesuje? Nas interesuje da vidimo dinamički model konvertora u diskontinuumnom režimu rada. To do sada nismo radili. I šta smo radili? Izdvojili smo prekidačku ćeliju koja ovde nije naslikana, ali nacrtana u vašim predavanjima na tabli. I nacrtani su talasni oblici koji su tipični. Rekao sam već 100 puta da ovde u ovom delu možete da imate neki ringing, međutim on neće da utiče, njegova srednja vrednost će biti uglavnom tu na nuli. Ovde ćete imati značajnu srednju vrednost napona, ovde srednju vrednost napona, struja manje više izgleda ovako i sad se postavlja pitanje kako izgleda dinamički model. I taj dinamički model smo izveli koristeći switching cell i korišćenje switching cella, ovde čak možda nisam ni radio korišćenje switching cella, ali sa svim sve jedno može se dobiti korišćenje switching cella, dobijete nelinearni dinamički model. Šta to znači? To znači da je ovaj nonlinear dynamic model, to mi je diferencijalna jednačina koja je prvog reda, koja je nelinearna. I to je sve. Ništa nas dalje ne interesuje. I imate za tri osnovna konvertora tu jednačinu. Dakle, to je i zero. I sad, kada razdvojite, kada izvršite perturbaciju, dobijete steady state equations, to je energetska elektronika, ona bez indeksa, dakle 1, i ta energetska elektronika se bavila ovim i sad dobijete tu vezu, to uzmete pa rešite, dobijete kvadratnu jednačinu, izgubite se u matematici, vodite računa da ne pogrešite neki plus u minus, i to je to. Dakle, za sva tri konvertora dobijete ovde kako vam izgleda Vout, u zavisnosti od Eout i čega već sve ne. Dakle, ove jednačine treba rešiti po Vout, ako je to ono što vas zanima, a Eout je ono što je vaša nezavisna kvadratura. I sad, dođe smo do linearizovanog modela. Kako se dobije linearizovan model? Tako što ovo razvijete u redu. Dakle, Taylorov red do prvog reda, samo što je u pitanju funkcije više promenljiva. Koje su to promenljive? D je promenljiva, V in je promenljiva, V out je promenljiva i E out je promenljiva. Četiri komada sam nabrojao, uzmete, razvijete u red desnu stranu, dobijete ovako nešto, parametri A1, A2, A3, A4, kako sam ih ja nazvao u predavanjima, naravno pogrešno sam im dao indekse, nema veze, dakle ne pogrešno, nego ne usaglašeno. Možete da izlupate te indekse kako hoćete, ali morate da znate da je A1 uz V out, u ovom konkretnom slučaju A2 uz V in i tako dalje. I to je to, i evo i ti parametri. Kao što vidite, u pitanju su ružne jednačine koje naravno niko normalno neće da pamti, nego će ili kad mu treba da ih izvede s pomoć nekog programa za račun, simbolički, ili će da ih prepiše sa nekog papira poput ovog papira. Dakle, to su tipovi. Ok, i tu smo stali prošli put. Posle toga ide current mode control, rekao sam da ću na to doćem kasnije, i to je tačno, doći ću na current mode control kasnije, ali ću current mode control da počnem ove godine iz discontinuous conduction moda, za razliku od prethodnih godina gde sam current mode control počinio iz continuous conduction moda. Imate to nekih prednosti, razmišljao sam oko toga, vidjet ćete jednu dosta čudnu stvar koja se tiče buck konvertora, da je on za duty ratio koji je ustaljeno stavljeno već od 0.15. godine, kada je current mode control. Ali polako, da li je to jedna polovina ili su to dve trećine, to ću da mi ispričam, šta, zašto i kako i šta se tu sve događa. Ali o tom potu. E sad, šta je moj sledeći cilj? Moj sledeći cilj je da se vratim na ono što ovde mi je nacrtano, na ovaj konverter i na loss-free resistor i da malo proanaliziramo taj loss-free resistor again. E sad, ja da promenim ekran i kažem napred, evo me, tu sam i sad, ups, excuse me, za početak moram da sklonim ovaj računar koji mi ovde smeta. Nisam to predvideo i onda treba još jednu stvar koju nisam predvideo da nađem flomaster koji piše. Ja mislim da je to ovaj. I sad ćemo da vidimo kako to izgleda. Dakle, šta me sad interesuje? Interesuje me switching cell. I ovo je digresija, zato nisam baš načisto bio kako da pristupim tome i to će biti u continuous conduction modu. Ok, kako izgleda switching cell? Imao sam prekidač S koji je bio tokom DTS zatvoren. Imao sam diodu B koja je išla na ovu stranu, imao sam kalem L, kalem je idealan, prekidač je idealan, dioda je idealna, posle ćemo da se bavimo gubicima i tu će da se napravi zaplet svemirskih razmera. Ovdje će da bude V1, ovdje će da bude V2, taj V1 je veći od 0, podrazumevano, V2 je manji od 0. Ovo je jedna od dve moguće konfiguracije switching cella i u jednoj i u drugoj isti su naponi na kalemu i struje kalema i struje prekidača i struje diode, dakle ovo je dioda, ovdje će da bude i
S, ovdje će da bude i D, ovdje će da bude i L, dakle sve je isto, dakle samo je konfiguracija drugačija. I sad meni interesuje šta se događa u kontinuiskom dakle, šta se događa kad imam kontinuiskom dakle. Dakle, ja sam vam izveo uslov za discontinuous conduction mode, što mi nije sad od nekog pretjeranog značaja da ga sada ponovo izvodim. Dakle, kad on ne važi, vi se nalazite u continuous conduction mode. I u continuous conduction modu, što ja znam? Ja znam sljedeći. Znam da imam interval DTS, tokom tog intervala DTS imam da je VL jednako V1, i imam interval D'TS, gdje je D' jednako 1 minus d, i tada mi je vl jednako v2. Ok, to je to. Koliko mi je srednja vrednost napona vl? Dakle, vl srednje, e sad više vl srednje neće biti jednako 0, nego će mi to vl srednje biti jednako dv1 plus d'v2. Okay. Koliko će mi biti is srednje? IS srednje je jednako. Kako izgleda IL? Sjećate se onih dijagrama kako su izgledali? Dakle, evo ovako, ovako. I sad, neće baš da bude sasvim tačno, ali će da bude vrlo približno ovako. Pazite, ova tačka i ova tačka se više ne poklapaju. Vi se nalazite u nekom tranzijentu, dakle zbog toga neće biti sasvim tačno, ali će biti delimično tačno. Ovdje će biti DTS, ovdje će biti TS, i ovo će biti neka početna vrednost, ovo će biti neka krajnja vrednost. Okay. Ali na ovom segmentu ćemo da smatramo da je IL približno jednako IL srednje. To, kad ste blizu discontinuous conduction moda, baš sa svim i ne važi. Ali ako ste dublje u continuous conduction modu, to će sve više da važi. A to će da važi čak i u ustaljenom stanju, bez obzira na to koliki je ripple, i važi će ako vam razlika ove dve struje nije mnogo velika. Dakle, to je još jedan mogući uslov da vam to važi. I onda će vam IS srednje biti jednako čemu? IS srednje će biti DTS, 1 sa TS, onda se mogu da napišem opet, da je IS srednje jednako 1 sa TS, puta DTS, puta IL srednje, ovo i ovo se skrati, ovo je element koji je sporan, i onda će to biti jednako DIL srednje. Dakle, IS srednje je D puta IL srednje, i analogno tome, ID srednje će biti jednako D' puta IL srednje. Ok. VL, IS i D. Šta nam fali? Fali nam još jedan način. Ko je taj način? To je karakteristika Kalena, da je VL srednje jednako L, D i L srednje u DT. Ok, i šta ja mogu da uradim? Kako ja mogu da napravim usrednjeni model switching cella za continuous conduction mode? Evo ga, sad mene sve vreme ovo nervira, što ovaj flomaster nije onaj flomaster koji sam ja očekivao, dakle flomaster koji lepo piše, ja mislim da je to ovaj, koji isto izgleda kao i onaj prethodni. Ajde sad da vidimo da li sam napravio. Dakle, šta imate? Imate ovo što je karakteristika elementa Kalena. Ajde da uzmemo da napravimo taj Kalen. L je ovaj Kalen. Jeste da je to L? Mislim, to je taj flomaster. I L se. Ok. Koji je napon na tom Kalenu? Napon na tom Kalenu je dv1 plus d'v2. Sad ćemo i njih usrediti. L je ovaj v1. Ja ću da pišem običan izvor, neću da pišem kontrolisan izvor. Dakle, bit će ovdje d puta v1, a ovdje će biti d' puta v2. Mislim da nisam rekao d'. To je to. I sad imate ta dva napona. Ta dva napona vam prave srednju vrednost vl. Dakle, ovdje imate plus minus vl srednje. Onda, veza između il srednje i vl srednje, ovdje piše l, ne v, ovako. I ovo v je pisanim slovom, malo pisano, sad to lepše izgleda. I na ovaj način imate karakterisano šta? Imate ovo modelovano i imate ovo modelovano. Dakle, to smo završili. Samo što je problem? Što to IL srednje mi nije nešto mnogo ni bitno. Zato što to IL srednje, evo ga ovde, IL srednje je jednako IS srednje plus ID srednje. I kad ja znam da razdvojim tu struju na, IL, na IS i ID, onda znam sve. Kako ću ja njih da razdvojim? Evo ovako. Switching cell. Ovdje je switching cell. Aha, super. Ovdje ću da stavim prvo struju koja je IS srednje. A šta je to IS srednje? To je D puta IL srednje. Kakav je to izvor?
Ja ga ovdje pišem kao nezavisni izvor, on je zapravo zavisan. Ako biste D držali konstantni, onda bi to bio kontrolisan izvor. Strujom kontrolisan strujni izvor i to linearno. Međutim, pošto je D nezavisno promenljivo, ja ga pišem kao običan izvor, pa vi tumačite dalje kako hoćete. A ovdje će da bude drugi izvor, a taj drugi izvor je i D srednji, je jednako, eto, nisam ja to napisao ovdje. Otvorena krpa. Mislim da bi bio trenutak da promenim za čistiju. Excuse me što gubimo vreme na brisanje tabla, ali šta ćete, mora nekad i to da se uradi. Ovdje. Dakle, ovo ide srednji, nisam hteo to da napišem, nego sam hteo da ga napišem na drugom mjestu. Sam sekund. Evo ga, hop, hop. Ovdje izvučeno i ovdje kažem. IS srednji je jednako D puta IL srednji. IL srednji, evo ga ovdje. Dakle, odavde skidate IL srednji, množite ga sa D i dobijete IS srednji. A ID srednji je jednako D prim puta IL srednji. Ovdje će vam biti IL srednje, koje je zbir te dve struje, to smo rešili. I šta je sa naponom? Plus, minus, ovdje će da bude V1 srednje, plus, minus, V2 srednje. I na ovaj način ste uradili circuit averaging. Vi ste na nivou električnog kola napravili model switching cell. Dakle, ovaj switching cell, kad uradite circuit averaging, u continuous conduction modu se pretvara u ovo. Dakle, ovo vam je model switching cell za continuous conduction modu. Za discontinuous conduction mode, dakle za DCM, vi ste imali emuliranu otpornost, evo ga ovdje EE, veliko koje sam ovdje napisao, onda snagu koja se disipira na tom otporniku, evo ga, plus minus V2 srednje, plus minus V1 srednje, i to EE jednako 2FSL kroz D, nije veliko nego malo D na kvadratu. Kroz D metode i ovdje se preslikava D od D. Dakle, kao što vidite, postoje dva modela. Za continuous conduction mode, za discontinuous conduction mode. Kog je reda ovaj model za continuous conduction mode? Prvog reda. Zašto? Imate jednu diferencijalnu jednačinu. Evo je ovdje. Potiče od Kalena. Kog je reda ovaj model? Nultog reda. Nema nikakvih reaktivnih elemenata, nema nikakvog početnog uslova, nema nikakve energije koja je stored inside. Dakle, nema nikakve energije koja je u tom polu. Bitna razlika između continuous conduction moda i discontinuous conduction moda. Zašto sam ovo uradio? Da vam pokažem da možete da koristite switching cell za modelovanje koristići subcircuit u PSPICE-u, nekad PSPICE-u, to je pričano o programu koji je star 30 i nešto godina. Dakle, u SPICE-u ili u bilo čemu, SPICE je stariji još, SPICE je 40 plus plus godina. Dakle, ako imate podkolo, subcircuit, taj subcircuit može da bude vaš switching cell i onda vi u slučaju continuous conduction moda ubodete ovo, u slučaju discontinuous conduction moda ubodete ovo. Međutim, ovo da ubodete ne možete. Ovo još kako tako možete da kontrolisanim izvorima rešite, a ovdje ne možete jer nemate izvor konstantne snage. Šta ćemo da uradimo sa izvorom konstantne snage? To je naša sledeća tema, izvršit ćemo linearizaciju. To je prljav posao koji ja izbegavam na svaki način, to uvek volim da uradim koristeći VX Maximum ili neki program za simboličko računanje. Dakle, ovo je bila ekskurzija u continuous conduction mode. Da vam pokažem kako switching cell kao koncept može da se primeni u continuous conduction mode. Zašto je to bitno? Sad vam nije jasno. Biće vam jasno kad pređemo na rezonantne konvertore, gde ćemo da koristimo switching cell u raznoraznim modovima. Ali je ideja da jedan deo kola možete funkcionalno za srednje vrednosti struje napona da modelujete nekim drugim kolom. Ovo kolo koje vidite ovde i ovo kolo koje vidite ovde su potpuno različita kola. Ali zna se šta ovo moduluje. Srednje vrednosti struje napona na nivou periode prekidanja, a ovo trenutne vrednosti struje napona. Šta je sljedeći korak? Sljedeći korak je da se vratimo na ovo, na discontinuous conduction model. I taj discontinuous conduction model ćemo da linearizujemo u okolini mirne radne tačke. Dakle, razvoj u Taylorov red, dakle, sa Fourierom bi bio problem, zato je Seth Sanders bio potreban koji je imao
znameniti radovi oko toga, oko generalizacije fazora, da budu dinamički fazori. Dakle, anyhow, ovde ćemo sada da uradimo linearizaciju, razvojemo Taylorov red, što je fizički posao od koga mi je muka, ali mora jednom da se uradi, i onda ću posebno da vam objasnim zašto je to bitno. Zato što na taj način možda možete lakše, dobro da modelujete gubitke. Pauza za brisanje tablica. Pauza. Ok. Unpaused. Samo sekund. Prvo mi treba telefon. Da pustim vreme da teče ponovo. Pušteno vreme da teče ponovo. I nadam se da je ovo flomaster koji piše. Ok. Dakle, gde se nalazimo sad? Nalazimo se kod switching cella. Dakle, switching cell. Linearized. Ok. Ovde je emulirana otpornost. Ovde je preslikana snaga, izvor konstantne snage. Ovde je P od T po Sigmundu Singeru. E, plus minus V1, to je V1 srednje, što naravno nećemo pisati posle. Plus minus V2, što je naravno V2 srednje. Ovde će vam biti i S srednje, ovde će vam biti i D srednje. Ok, super. I šta meni treba? Ovo je nelinarno kolo. Zašto je nelinarno kolo? Zato što prvo, ovo RE, koliko god izgledalo kao linarno element, to RE je jednako 2FSL kroz D na kvadrat, a ovo D je promenljivo. Dakle, ova otpornost je nestacionarna, ona se menja. Kad zatvorite povratnu spregu, ona će postati nelinarna, jer će to D zavisiti od ostalih struja naporno kolo. S druge strane, imate P od T, P od T, koji je jednako izlazi snaga, znači bit će minus V2 srednje. Dakle, ne snaga koja ulazi, nego snaga koja izlazi, zato je nacrtan. Ne vidite možda lepo, ovako, strujni izvor, odnosno, izvor konstantne snage, pravda. Dakle, bit će minus V2 puta I B srednje. I to P od T je jednako V1 srednje na kvadrat kroz RE. Ok, ne rešava nam posao ni jedno ni drugo. Ono što nam rešava posao je koliko je IS srednje. IS srednje je jednako V1 srednje kroz RE, što je jednako V1 srednje D na kvadrat sa 2FSL. Što je jednako, e, ovo je dosta dobra stvar. To je 1 sa 2FSL, koji sam ranije označavao kao nekakav G0, 1 ser 0 ili tako nešto, što množi, ne moram da stavljam zagradu, zato što je, nema zbira nikakvog, V1 srednje puta V na kvadratu. To je i S srednje. Ovdje piše S. S druge strane, imam da je i D srednje jednako. Dobro, to i D srednje će biti jednako minus V1 srednje na kvadrat kroz RE puta V2. Ovo je V2 srednje. Ovo je najgluplje od svega što moram da radim, ali sa šta da radim? E sad, to mi je jednako minus 1 sa RE, to će da bude D na kvadrat sa 2FSL, znači bit će minus D na kvadrat sa 2FSL, pa sam zbrinuo 1 sa R, V1 srednje kvadrat sa V2 srednje. Ovo prvo je funkcija dve promenljive, ovo drugo je funkcija jedne promenljive. Šta imamo u steady state-u? Pazite, šta je ovo? Ovo su dva strujne izvora. I ta dva strujne izvora su, evo ga ovde, i S srednje od V1 srednje, D kao nezavisne promenljive, a ovaj će biti i D srednje od V1 srednje, nažalost i od V2 srednje i od D. Dakle, to su vama nezavisne promenljive. Ovo vam je funkcija dve promenljive, ovo vam je funkcija tri promenljive i sada je ostalo da se uradi fizikalija. Šta kaže fizikalija? Fizikalija kaže sledeće. Koliko mi je i S, što je jednako steady state komponenta ovoga, dakle u ustaljenom stanju, u mirnoj radnoj tački,
Aha, to je jednako, 1 sa 2 FSL, V1 na kvadrat, dakle to je DC komponenta, puta V na kvadrat. Ok, nadam se nisam ništa pogrešio. I D srednje. A nije srednje, sačekajte, ovo je DC komponenta, onda je baš srednje srednje. Dakle, to je kad usrednite srednju vrednost, kada ste nalazite u mjeru ravne tački. Dakle, to je jednako. Minus D na kvadrat sa 2FSL. V1 na kvadrat sa V2. Dakle, ovo sve ima izvođenje u onom rukopisnom delu, dakle, time smo završili mirnu radnu tačku. Dakle, ovo je Q, odnosno quiescent SC operating point. Fali slovo, ne? Sad čekajte da mi ne optuže za typo. To je u mirnoj radnoj tački. Dakle, u mirnoj radnoj tački ja sam ovo predstavio sa dva strujna izvora. I to je to. Dakle, ja sada, za quiescent operating point, imam ovdje plus minus V1. Tu ću imati struju I veliko S, piše jednačina. Ovdje ću imati I D, piše jednačina. Ovdje će da bude ravna linija, plus, minus, plus, V2. Dakle, ovo mi je za mirnoj radnoj tački ekvivalent. E sad se postavlja pitanje, a šta ćemo da uradimo za neizmjeničnu komponentu? Za neizmjeničnu komponentu imat ćemo ovako, da je I, S, hat, dakle neizmjenična komponenta, ona variacija, jednaka u okolini mirne radne tačke. Jednaka, D i S parcijalni izvod po D, prve promenljive, neka bude V1 srednji, verovatno ću obeleškama da bude suprotno kako to obično bio, plus puta, pardon, V1 hat plus D i S po D parcijalni izvod malo D puta D hat. I što je sad naš posao? Naš posao je ono što zapravo nije naš posao, što program treba da uradi, a to je da nađe parcijalni izvod. Dakle, ovako, I S hat će da bude jednako. I S hat, ne srednje, nego hat, samo sekund. Ne zna se, uvijek je mrtva trka koja od dve krpe prljavija koja se nalazi na stolu. Dakle, I S hat, zato je ruka još uvijek čista, veoma. Jeste. I S hat, mi se neko farbe, pa zato gledam. I S hat je jednako. D i S po D, V1 srednje. Samo polako, samo polako. Gde je I S? Evo ga, I S srednje. Tako. Sad, ovo, kad diferenciram po V1 srednje, i to u mirnoj radnoj tački, dakle, ovo je izvod u mirnoj radnoj tački, i ovo je izvod u mirnoj radnoj tački, ovdje puta, ovo V1 će da ispadne, to je jedan od mojih omiljenih izvoda. Dakle, ostaće D na kvadrat kroz 2FSL. Zašto D veliko? Zato što je mirna radna tačka, puta V1 hat. A onda će biti ovde plus. Ovo isto je jedan od jednostavnih izvoda. To će biti V1 veliko kroz 2FSL puta 2V hat. Ne, pardon, puta 2 veliko D, to je izvod, 2 veliko D, puta D hat. To je to. Dakle, sad imate dva parametra. Jedan je da se I S srednje sastoji iz nečega što je proporcionalno V1 i nečega što je proporcionalno D hat. Ok? Da. Ovo je prvi deo koji sam još iznao kako tako uvijek. Dakle, ovo je prva jednačina, onda ću posle da izvučem, nadam se, drugu jednačinu i onda ću da obrišem samo levu tabu. To je otprilike plan, scenarije za sad. Vidite koliko vam problema napravi to što nemate jednu pristojnu veliku tabu, što je jedna enormna investicija za ovaj fakultet da imate pristojno mesto gde možete da snimite svoje predavanje. Anyhow, ID hat. Evo je ovde zavisnost. Hoću da nađem izvod po, ajde počnemo sa V1. Dakle, ID hat je jednako. Ok, ajde napišem. D i D srednje, ovdje nisam napisao srednje, međutim podrazumeo sam. Kroz D, V1 srednje puta V1 hat. Plus D i D srednje po D, nažalost V2 puta V2 hat. Ovdje gore nismo imali to. Unilateralno rešenje. Plus D i D srednje po D,
po D, malo D, puta D hat. Što je jednako što je jednako. E sad, Bože mi, povozi da nađem izvjetiti. D ide srednje, nadam se gledam pravo jednačinu, po DV1. Radno se okej. Dakle, to će biti 2 veliko D na kvadrat, je tako, pa će da bude D1 koje ostane od džubreta, pa će da ostane minus koji se obično zaboravi, kao što bi ga na sebe zaboravio, kroz 2FSL, 2FSL, puta V2, pa će ovo 2 i 2 da se skrati, pa će to da bude V1 kvadrat. Plus, to isto po D, odlično, vrlo sličan izvod, dakle, bit će ovako, bit će 2, V1, dakle V1 je taj koji će da se diferencira, kroz puta V, na kvadrat, pardon, kroz 2FSL, kroz 2FSL, opet će 2 i 2 da se skrate, ne sjećam se da mi se to skraćilo ranije, puta V2, da ne zaboravim da to je 2, pa sve to moram da množim sa V2 ket. I sad dolazi najteži izvod, dakle taj izvod, plus, nije plus, nego minus, i ostao je najteži izvod, to je ovaj, da će biti minus sa tim na kvadrat, prema tome bit će plus, tako sam se sjetio da je ovaj prethodni plus postao minus, dakle, i nalazimo taj izvod, to će biti veliko d na kvadrat, puta v1 na kvadrat, kroz 2fsl, 2fsl, v2 na kvadrat, puta v2 ket. Bože mi pomozi da sam ja našao ove izvode tačno sada, jer na ovakvim glupostima stvarno gubim koncentraciju, nemam živaca to da radim. Ajde da vidimo dimenzivno da li se slaže. V1 sa V1 nema ništa. 2FSL, odnosno FSL, to je otpornost, znači D na kvadrat, što je ništa, kroz otpornost, ups, V1 i V2 su se već skratili, dakle D na kvadrat u redu je, slaže se, ovo da je struga. Ajde idemo dalje. V1 sa V2, da ne zaboravimo, skraćuje se. D na kvadrat nije ništa, FSL, otpornost, daje struju. Da li ovo daje struju? V1 na kvadrat, V1 na kvadrat, skrati se, da ne zaboravimo. Ništa, kroz otpornost, da... Ups, zašto ovde V2, zašto ovde V2? Ovde ne može da bude V2, nego je ovo izvod pod... Čekaj, sam ja tražio ovde izvod pod div. Ovde greška. Eto, vidite šta vam znači dimenzivna analiza. Zato vam pričam na električnim merenjima da morate da pišete jedinicu mera. D na kvadrat V1, dakle ovo je napon, kroz napon i napon se skrate, čekajte, opet se ne slaže. Hajde da vidimo sad ponovo, da vidimo gde je računska greška. Dakle, izvesno je, pošto je ovde minus, da je rađen izvod po delu. Ok. Ako je rađen izvod po delu, znači bit će 2, aha, ne, bio. Onda je ovde po delu izvod prvo rađen, jeste. Ali, da li se i onda slaže? Ajde da provjerimo sve. Dakle, ono što je izvesno, to je da je poslednji put bio V2. Ja mislim da je ovo prvo po delu, pa da vidimo šta je. Pošto smo zaključili, ne može biti po delu. Ajde vidimo. O Bože, zašto se mi bavimo ovim glupostima? 2, V1, ovo znači da sam radio, zašto ovde mora da bude V1 hat. Da li se dimenzivno slaže? Zašto? Zato što minus, evo ga minus, d na kvadrat, d na kvadrat, 2v1, dakle po v1 je rađen izvod, v2 je dole, dobro, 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 parcijalno, to je to, znači ovde v1 hat. Da li se dimenzivno slaže? Tap, tap, ovo se skrati, ovo nema dimenziju, jeste po struju. Hajde vidimo što se događa ovde, izvod po delu. Aha, evo, ja sam dva puta našao isti izvod. Dakle, u čemu je razlika? 2fsl v2 će da ostane. Ali je problem u tome, vidite koliko je važno da ovim glupavim poslovima držite koncentraciju i da ne mislite šta je sledeći korak. Jer sam ja razmišljao o tome šta je sledeći korak i izgubio koncentraciju zato što je posao po prirodi glup. Dakle, šta ovde ide? Ide V1 na kvadrat, dakle bit će V1 na kvadrat, a bit će 2D. I onda će ovde biti D1. Da li se ovo dimenzivno slaže? Zato se prethodni put dimenzivno slagalo, jer sam imao dva ista člana. Ja sam dva puta diferencirao. Vidite šta je računska greška koja se teško nađe. Jer dva puta diferenciram po istoj promenjivu. Dakle, V1 na kvadrat kroz V2, to je napon. Gore je napon. Napon kroz otpornost FSL daje struju puta D hat, to je struja, sve se slaže. I onda ovaj poslednji član,
Beše li da se slaže, mislim da si ga proverio, V1 kroz V2, jedno i drugo na kvadrat, to se cancel out, ovo je 1 kroz otvornost, jeste to je to. Eto. Eto, vidite, ove stvari treba proveriti. E sad, ja ću da pokušam ponovo da proverim to. Minus D0, dakle drugačije označavanje, V1, dobro, 2FSL V2, V do skraćeno, već skraćeno, dobro, V1 na kvadrat D0, dobro, ova dvojka treba da se cancel out, to je to, pošto je already cancelled out one there, ok, FSL V2, dobro, dobro, to je to. Pa nećemo, nećete verovati, ali mi smo napravili celu stvar, dakle, to je to. E sad, pogledajte šta je. Ove dve jednačine vam prave jedno kolo, subcircuit, koji možete da modelujete kao linearno kolo u nekakvom spajsu. I sad ide pauza za brisanje tabela. A posle toga ide super fora kako ćemo da modelujemo gubitke i potencijalnu temu za master rad. Pauza. Ok, unpauza. Samo da ne bi beskonačno trajalo predavanje da unpauziram i vreme. Evo ga. I tu smo. I je srednje kako zavisi od V1 hat i D hat. D hat je abstraktna promenljiva koja dolazi out of the blue, kao nezavisna promenljiva. Šta je ovo? Ovo je neki skala faktor koji pravi struju od neimenovane promenljive. Zašto struju 2D? Evo možemo i ovo da skratimo, tako. I to je to. Samo nešto da bacim pogled, da li mi se skraćuje ovde kod IS-a? Ne, sve je u redu. Učinilo mi se da sam negde napravio računsku grešku, čovjek gubi poverenje u samog sebe kada napravi neku računsku grešku. Dobro, ovo se sve slaže. Dakle, ajde da vidimo. Kako možemo ovo da pretvorimo u električno kolo? Prvo, šta imamo sa leve strane? Plus, minus, V1 hat. Dakle, to je varijacija napona na našem switching setu. Ovde ću da imam plus, minus, V2 hat. Varijaciju drugog napona na našem switching setu. Na tom switching cellu imam nešto što je provodnost, odnosno otpor. Dakle, IS ima komponentu koja je proporcionalna naponu. Evo da taj otpornik ovde. I kolika je otpornost tog otpornika? 2 FSL sa D na kvadrat. 2 FSL kroz D na kvadrat. A onda imam promenljivu koja to kontroliše, koja dolazi out of the blue, koja je palas masa. Dakle, to je D-hat, a D-hat ima faktor proporcionalnosti, to će bude nezavisni izvor, jer on to pada s neba, dakle ne znate šta je. D-V1, to će na kraju da ispadne zavisni izvor kada zatvorite povratnu sredu. Dakle, D puta V1 kroz FSL puta D-hat. Dakle, ovo D-hat vam je nezavisno promenljivo. Zašto ovde nema V-hat? Ovo je otpor. Dakle, zna se da je struja proporcionalna V1 hat. Dakle, uzmete, podelite V1 hat sa ovim i dobijete kolika je, dobijete tu komponentu struje. Ovo je druga komponenta struje. E sad ovde treba da napakujem tri stvari, to će biti malo teže. Prva stvar koja se pakuje je nešto što je vezano za V2 hat, dakle, to je otpornik. Dakle, da vidimo da li je otpornik, kvadrati se skrate 1 kroz to. Dakle, evo ga ovako, prvo da stavim otpornik. I ja ću tom otporniku ovde da napišem kolika je vrednost, jer neću imati inače prostora. A vrednost tog otpornika, otpornost tog otpornika je 2 FSL, V2 na kvadrat, V2 na kvadrat, kroz D na kvadrat, V1 na kvadrat. To je vrednost te otpornosti. Onda, imam jedan kontrolisan izvor, taj kontrolisan izvor ide sa minusom. Aha. A šta je IS? ID, pardon. ID hat ide na ovu stranu. IS hat ide na ovu stranu. Aha. IS hat ovde izbira ovo išlo na ovu stranu. Sa šta ću tu uraditi? Okrenut ću smer strunog izvora. Dakle, standardna fora. I drugi koji je sa znakom minus ću da okrenem smer strunog izvora. I prvi izvor na koji nailazim, to neka bude ovaj sa V1 hat, on će biti D na kvadrat, D1, sa FSL puta V2 puta V1 hat. Šta je ovo? Ova komponenta, dakle, evo da sam ga izvučen, ovo znate da znači vrednost
strumming izvan. Šta je ovo? Ovo je napunom kontrolisan strumni izvor. Dakle, kontrolišući napun je V1 hat, ta izvor je linearan zato što je izvršena linearizacija i njegova karakteristika je transkonduktansa. Dakle, ovo je transkonduktansni izvor, kakav ste imali na svim prethodnim analognim elektronikama koje ste sa radošću slušali. Okay? I ovde imamo preostali koji je out of the blue component, okrenut je izvor koji je znak minus apsorbovan time, d puta v1 na kvadrat, znači d v1 na kvadrat, kroz fsl v2, fsl veliko v2, ovde veliko v. Ako ne vidite dobro moj rukopis na ovim snimcima, imate skeniran moj rukopis, možda nije identično označavanje, u beleškama za predavanje koje su na sajtu već obavljene. Godine. Dakle, to puta d hat. Da li se dimenzijno slaže? Ovde gore je napon, napon na kvadrat, napon na kvadrat kroz napon je napon, napon jeste. Sve, dimenzijno se slaže, to je struka. To je to. Dakle, šta je ovo? Ovo vam je malo signalni model, ovo vam je veliko signalni model. Dakle, ovo je large signal model. Large signal model. Ovo je small signal model. Dakle, ovo vam je AC model. I ovo vam je ono što je presudno za upravo. Kakav je ovo model? Rezistivan. Nema nigde akumulacijnih elemenata, nema kalemova, nema kondenzatora i na ovaj način se vrši linearizacija. Ok, kjeru. Sve se, postavlja se pitanje, a zašto sam ja ovo radio, zašto sam ovo dosadno izvođenje radio? Zato što ovo možda može da vam pomogne u slučaju da imate switching cell koji ima gubitke. Dakle, vi imate prekidač i taj prekidač ima RS. Ok. Onda imate diodu. Naravno, važi za potpuno onaj drugi model koji ima RD, onaj drugi model switching cella, imate L, a kalem, kao što znate, obično ima serijsku upornost RL. Dakle, imate RD, RS i RL. Ok, to je to. I sad, šta imate? Ovde, ovde i ovde, ako gubici nisu veliki, vi imate manje više struje i napone koji liče na one koje smo koristili ranije. I onda možete da kažete da je ovaj deo ovde, koji bi trebalo sada utačkati nekom drugom broju, switching cell. Ok, to je switching cell. A ovo ostalo su nekakvi gubici. I vi modelujete ovo switching cell. Međutim, tu nastaje jedan problem, koji je jedan moj kolega Phil Krein detaljno analizirao u svojim modelima discontinuous conduction model, ali možemo i mi da pristupimo tom problemu na neki način i možda bi neki master rad mogu da se uradi na tu temu. I on kaže ovako, ok, da li je dobro da ja kada modelujem gubitke, ovaj switching cell zamenim modelom switching cella i ostavim RS, RD i RL kao iste otpornosti. I vidjet ćete da to baš i nije tako. Da možda postoji bolja varijanta gde ćete RD, RS i RL sa nečim drugim zameniti. Pauza da obrišem sada desnu tablu. Ok, tabla je obrisana i na šta želim da vas podsjetim? Želim da vas podsjetim da ovde teče struja i S, da ovde teče struja i D i da ovde teče struja i L. Što ste izbavili? Međutim, u discontinuous conduction modu te struje izgledaju ovako. Ovo je IS. Ovde neka bude TS, ovde je T, ovde je DTS, ovde je 0, i ovde će da bude IF. Ok. That's quite ok. Onda imamo ID. I to ID, ovde je vreme T, ovde piše T na epsilon. Dobro. Ovde će da se zatvori perioda, tako ovde TS. Ovde neka bude DTS, u DTS će struja diode da skoči na I1, ovde će u D plus D2 puta TS da padne na 0, i ovako izgleda naša struja ID. I imamo struju IL, ovde je vreme T, L DTS, DTS, ovde je 0, D plus D2 puta TS, ovde će da bude struja I1, hop, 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 vidimo gore, evo, to je to. Ok, sviđa.
Prva stvar, koliko je IS srednji? IS srednji je jedan. Znao da i ovaj flomaster koji sam verovao da dobro piše, više ne piše dobro. IS srednji je jednako. Vi možete da prepoznate odmah. Dakle, 1 sa TS puta osnovica, to je DTS, to će da se skrati, 1 polovina, znači 1 polovina, normalizovana osnovica je D puta I. Koliko je ID srednje? ID srednje je jednako 1 polovina I1 puta D2, a to D2 možemo da odredimo u zavisnosti od V1 i V2 ID. Dakle, kako ono veše? D puta V1 plus D2 V2 je jednako 0, odakle je D2 jednako D V1 sa V2 i to sa znakom minus koji treba negde da ubacim, da ne množim sada sa desne strane puta minus 1, evo i sunđer nečemu da posluži, to vam je za njegove domete, dakle ovdje D2 je jednako minus D, dakle to je to. Dakle, D V1 i V2 vam odlučuje sada. Ok. Dakle, možete da uzmete da zamenite. No big deal. I imamo IL srednje, a to IL srednje je 1 polovina I1 puta osnovica normalizovana D1 plus D2. Ok. Šta kaže vreme? Sad će biti super fora ako nisam vreme pustio. Naravno, nisam vreme pustio. Vreme 41. Sve znači da imam još 4 minuta, znači još 10 minuta. Ok, nemam vremena da vam to izvodim, a nije ni neka mudrost. Možete da izvedete za ovo efektivnu vrednost. Ta efektivna vrednost je ISRMS je jednako čemu? To će da bude I1 koren iz D, mislim da je D, kroz 3. Moram da proverim, ali mislim da je D kroz 3. Onda, IDRMS je jednako I1 koren iz D2 kroz 3. Ono što je sigurno, to je 1 sa koren iz 3, ali mislim da nema ništa drugo nego je samo D. I onda ću da imam da je ILRMS, da vam ne izvodim sada na maksimum, pošto nema vremena, I1 puta koren iz D1 plus D2 kroz 3. Ok, to je to. Sad postavlja se pitanje koliki su gubici ovde. P na ovome je jednako RS I S RMS na kvadrat. I to je to. Koliko je ovde PD? PD je jednako RD I D R, M, S, U, T. Imam ovde da je PL jednako RL I L, R, M, S, N, K. That's ok. To je sve ok. AC model me sada ne interesuje ni za šta. Ako me ne interesuje ni za šta, čak i prvi vak ruka može da ga obriše. I mene sada interesuje jedan drugi model. Ovo će tek da bude smenjeno. Tako je. Ideja je bila da ne špricam na tablu, jer će onda da mi se tope slova dole, sad moram brzo da reagujem, da mi se ne istopi šema. Eto vidite kako brisanje table koje obično ne snimim izgleda u praksi. Hop, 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 već se briše donja šema. Evo ga, evo ga, obrisana tabla. Dobro, i imate tragove donje šeme. Uz nedostatak ovde koliko je PD. Da, to ćemo dopuniti posle. I sad imate sledeću situaciju. Ovde imate neki otpornik, ovde imate emuliranu otpornost, RE, ovde imate snagu koja se preslikava izvor konstantne snage, P od T, ovde imate neku otpornost, i ovde, ups, još jedno mi fali neka otpornost. Dobri smo, evo sad, sad ću da završim, nemojte da se sekirate, možda evo nečiji master rad. Ovde će da bude neka otpornost. Naglasak, neka otpornost. Ok, ovde šta smo imali? Ovde smo imali snagu na ovom otporniku, koja je PD, koja je jednaka RD puta ID RMS. Ok. E sad, gde se nalazimo? Vidite, kod discontinuous conduction moda ripple je značajan.
i postoje velike razlike između srednje vrednosti i efektivne vrednosti. Pošto to je već tako. Koliki su gubici ovde? Ovde su gubici, ovo neka bude R1, ovo neka bude R2 i ovo neka bude R3. Ovde su gubici R1 je jednako, pardon, P1 je jednako, P1 je jednako R1 puta i S srednji na kvadrat. Zato što ovde DC komponenta ustavljena na stanje. Ovde imate P2 koji je jednako R2 puta i D srednje na kvadrat. I ovde imate P3 koji je jednako R3 puta i L srednje na kvadrat. Super. Šta ja hoću? Ako vi hoćete da vam bude model koji je nelinarni dinamički model, dakle ovde nije isti model, onaj koji sam prethodno obrisao, nego nelinarni dinamički model. Ako hoćete nelinarni dinamički model, da bude energy consistent, dakle da vam ne izmišlja disipaciju, niti da vam uklanja disipaciju, onda ovo P2 mora da se gađa sa PD. Dakle, mora da važi da je R2 puta i D srednji na kvadrat jednako RD puta i D RMS na kvadrat. Na višem nivou od toga, R1 puta i S srednji na kvadrat mora da bude jednako RS puta i S RMS na kvadrat. I na kraju, R3 puta i L srednji na kvadrat mora da bude jednako RL puta i L i L RMS na kvadrat. L RMS na kvadrat. Ok. Ova dole je polu obrisana šema mi više ne treba. Ona mi je bila bitna da vam pokažem srednje vrednosti, trenutne vrednosti. I sad ja hoću da mi gubici u nelinarnom dinamičkom modelu koji je averaged budu jednaki gubicima u stvarnom kolu, gde imam trenutne vrednosti struje napora. Ako to hoću, šta ću dobiti? Dobit ću da mi je R1 jednako RS puta ISRMS na kvadrat kroz IS srednje na kvadrat, što je jednako RS puta ISRMS na kvadrat, to je I1 na kvadrat puta D kroz 3, kroz 1/4 puta D, to će da bude steady state D, pa će da bude na kvadrat, puta i 1 na kvadrat. 1 na kvadrat i 1 na kvadrat se skraćuje, što je običaj. Ovo D trećina, prvo ćemo ovo D da malo uvećamo, da bude capital D. Zato što jeste ustavljeno stanje, jer ne mogu trenutno vrednost da zamenim. I sad vidite, ovo se ne skraćuje baš idealno. Dakle, to će da bude RS, dakle, bude jednako RS puta dole 3, dole 4, bit će 12. 1 kroz, dakle ovo D će da se skrati s ovim D na kvadrat, dole će da ostane D. Kroz 12 D. A? Nadam se nisam napravio nikakvu račnu grešku. Ne, četvorka je dole, trojka je gore, dakle četvorka bit će, pardon, neće biti kroz 12, ja sam napravio računsku grešku. Znam da se deli sa D, ali nisam se koeficijenta složio baš lepo. Dakle, 3 i 4 ne mogu se skraćivati, ali, dakle, ostaje 4/3, dakle, 4 kroz 3D. Onda, dakle, to je R1. Dakle, what is my point? U ustaljenom stanju, ako hoću da mi budu jednaki gubici, na switching cell modelu sa gubicima, a imam samo redne otpornosti, onda moram da adjust model gubitaka tako što ću RS da pomnožim sa 4 kroz 3D. Hajde vidimo što se događa sa R2. R2 je 1. Ovdje piše dvojka, sad čekajte. Dobro, znam da sam probio vreme, hvala. R2 je jednako. R2 će da bude jednako RD puta IDRMS na kvadrat i DRMS na kvadrat kroz ID srednje na kvadrat, što je jednako RD puta IDRMS na kvadrat, to će da bude
i 1 na kvadrat, puta d2, opet capital, puta d2 kroz 3. A dole će da bude 1/4 puta i1 na kvadrat, puta d2 na kvadrat. I sad opet se događa ista stvar. I1 i1 se skrate, što je dosta važno. I onda imamo opet 4/3, znači bit će to rd puta 4 kroz 3 d, samo što će bude d2. Ovo će se skrati, ovo će kvadrat da se skrati. Dakle, opet, da biste dobili iste gubitke, R2 mora da bude adjusted as such, ok? I, ajde da vidimo šta je sa R3. R3, opet ista priča, R3 je jednako. To će da bude RL. I već mi nestaje flomaster, ajde da probamo sa drugim. RL puta IL RMS na kvadrat, IL RMS na kvadrat, kroz IL srednji na kvadrat, što je jednako RL puta IL RMS na kvadrat, IL RMS na kvadrat, znači bit će I1 na kvadrat, puta D1 plus D2, D1 plus D2, kroz 3, a srednja vrednost će da bude 1/4, dakle 1/4, I1 na kvadrat, što će odmah da se skrati, puta, već prepoznajete koji je pattern, D1 plus D2 na kvadrat. Ovo će da se skrati s ovim kvadratom, četvorka će da pređe gore, odnosno R3 bi po tome trebalo da bude da je to jednako RL 4 kroz 3, 4 kroz 3 D1 plus D2, kojom prilikom ovo D2 je jednako, given da ustaljeno stanje, minus veliko D V1 sa D2. Ok, i šta ovo pravi? Ovo pravi da su vam u usrednjenom modelu isti gubici na modelima, na ovim otpornicima, kao i u slučaju da imate trenutne vrednosti. Dakle, averaged model nema ni veće ni manje, nego baš jednake. Dakle, napasovane su otpornosti da imate jednake gubitke kao za trenutne vrednosti. Ok, sa ovo zapamte. Da li je štos? Jeste štos. Dakle, morate da podesite otpornosti da biste na average modelu imali gubitke koji su identični, dakle da ne bi pravili gluposti. A kako se ovo odnosi na AC model? Dakle, šta radite za AC model? Da li dobijete bolje rezultate kada ove redne otpornosti zamenite sa ovim vrednostima u AC modelu i onda sa tim AC modelom rešite to ekvivalentno linearno kolo, ili dobijate, i odnosno koliko gore dobijate, da budem precizan, u slučaju da zadržite stvarne vrednosti R1, R2, R3. To je master rad. Uzmete, napravite, izmerite i kažete, ok, ovo je bolje i u konkretnom slučaju je bolje, ne znam ja koliko procenata. Dakle, bolje se slaže, morate naravno da izmislite neki kriterijum kako ćete da poredite frekvencijske karakteristike koje su open loop, koje su cilj da se dobije na način. Dakle, ovo vam je kako ide research. Dakle, istraživanje ide na taj način što postavite sebi neko pitanje, čekaj bre, ja sam zanemario Ripple, a Ripple je značajan, ajde da probam da vratim Ripple. I ja sam sada vratio celu priču vezanu za Ripple na gubitke. Zato što ako imate small Ripple approximation, RMS value and average value are equal. Ali ako imate značajan Ripple, one su različite. Da biste postigli iste gubitke i u jednom i u drugom slučaju za nelinarni dinamički model i za stvarno kolo, actual model, vi morate da adjust ove redne otpornosti. Naravno, u čemu je problem? Što nisu svi gubici redne otpornosti. Da li se ovo može generalizovati za još neke gubitke, recimo gubitke u kalemu koji su, I don't know what, ovi paraleli, ono, gubici u jezgru ili tako nešto, pojma nema. Dakle, to je već doktorat. Ali što se tiče master rada, ispitivanje ovog adjustmenta, a taj adjustment je meni slučajno pao na pamet sad dok sam spremao ovo predavanje, i to je posledica trenutne inspiracije, te s toga ima smisla držati predavanja, ni zbog čeg drugo, ono zato što dobijete neke nove ideje šta biste mogli da ispitate dalje. Dakle, pazite, 4 sa 3D je zapravo scaling faktor koji vam pravi energy consistency i non-linear dynamic model. If I'm right. A ako nisam, i uzmete master rad pa pokažete da nisam right.
ali vidjet ćemo, nije problem. E, tako ide research. E, probih termin, čestite. Ok, kids, current mode control sledeće nedelje.